Neko mi smeta što snimam postove i što se dele na Facebooku, YouTubeu, Instagramu, Twitteru i tako dalje, tako da mi nestaju prikazi. Ovom prilikom bih vas zamolio, ukoliko vam nije teško, da moj post koji se radi uvek o bezbednosti podelite zbog dobrobit svih. Naime, nekom smeta što se razumem i što znam, što imam znanje. Dakle, radi se o ljubomornim osobama koji su se uvukli u neki posao, tobože znalci, a nisu zato osposobljeni, tako da imaju svoje vešte hakere i kradu mi prikaze, da bi što manji broj ljudi i prijatelja video i čuo šta ja pričam i šta predlažem. Nadam se da se moji postovi sviđaju, da su interesantni, da ima interesantni stvari kao i zabavni. Naravno da želim i da vas uvijek i nasmejem i obradujem i radujem. I želim da skrenem dosta svoje nauke. Interesantno je da neke osobe koje se prave pametni, koji pametuju, recimo održavaju seminare i drže predavanje tako što čitaju iz računara. Pa ako neko zna, ako ja nešto znam, ja ne moram da čitam iz računara ili iz knjige. Ja onda znanje dajem iz glave, znači da sam ja to prošao, da sam ja iskusan, da sam se školovao, da bi mogao vama da pomognem kako bi vi imali uspeh, znanje i kako bi krenuli u dobar boljitak. Dakle, molim vas, ako vam nije teško, moj post koji se radi kada pričamo o bezbednosti, dakle security, bit ću vam zahvalan ako ga podelite, pošto mi je nestao jako veliki broj prikaza i nestaju mi prikazi. Dakle, stvorili su se vešti hakeri koji mi skidaju prikaze kako bi što manje ljudi čulo i vidjelo ono što ja pričam, jednostavno im je krivo. Dakle, radi se o velikim ljubavnicima. Svim prijateljima Facebooka, YouTubea, Srbiji, regionu, dijasporu, želim sve najbolje, puno zdravlja, sreće, uspeha. Volim vas, vaš Milan. Pozdrav.